su jako sumnjivo, a lako ih upoznaš ti kad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti tad tajnu čuvajmo. Porodica Fiksiz. Kaleidoskop. Tom Tomase, kada ćeš mi dozvoliti da vidim tvoju novu kuglu? Jedva čekam. Rekao sam ti, vidjet ćeš je čim je okačim. Ne viriš, jel da? Ne virim. Mogu li sada da gledam? Da, pogledaj. Koja je? Ova. Polomio si je. U redu je, ne budi tužan. Imam ideju. Tom Tomase, pogledaj kroz kaleidoskop. Zašto? Već sam pogledao. Hajde, unutra je nešto što sam siguran da do sada nisi video. Wow. Sjajno, zar ne? Šta je to? Ovo je moj izum, gusarski kaleidoskop. Sjajno, jel da? Aha, odlično je, sviđa mi se. Tom Tomase, zdravo. Čula sam da imaš lepu kuglu za jelku. Psst, mogu li da je vidim? Tamo je. Gde? Tamo. Ne! O, to je stvarno strašno! Zašto si to uradila, Simka? Samo što sam ga raspoložio. Kako? Reci mi, kaleidoskopom, o kojem nam je deka pričao. Da li znate zašto kaleidoskop ima tako lepe šare? Zato što se prelepi šareni staklići preturaju unutra. I zato što su unutra ogledala. Obično ih ima 3 i okrenuta su jedno prema drugom. Na taj način svako parčence stakla ima mnogo odraza, koji zajedno čine simetrične šare kaleidoskopa. Sem toga, možete staviti šta god poželite u kaleidoskop. I svaka stvar pravi sopstvenu šaru. Da, postoje mnogo vrsta kaleidoskopa. Neki sadrže dugmiće, drugi cveće, a neki čak i insekte. Jedan veoma bogat čovek je imao kaleidoskop ispunjen dragim kamenjem. Da, verovatno ne bi bio lep da ga je napunio samo novcem. Tom Tomase, pogledaj u kaleidoskop. Već sam video, gusarski je. Ne, nije gusarski. Promenili smo ga. Hajde, pogledaj. Vau! Sviđa ti se? Mnogo! Hej, šta ste stavili unutra? Nekoliko delova kugle koju si polomio. I još je lepša za Božić, jel da? Ovo nije uspelo. Srećan Božić! Došli smo da vidimo vaš predivni božićni... šta? Šta nije u redu? Ne pitaj ništa. Znam! Tom Tomase! Šta je? Pogledaj u kaleidoskop! Opet? Ne želim. Kažem ti da moraš! Dobro. Sjajno, da! Srećan Božić! Hvala vam mnogo. Da li se opet osjećaš dobro? Da, stvarno je lepo. A ti si prvi čovjek na svetu koji je ovo video. Šta kažeš na to? Okreni! Divno je, jel da? Divni oblici, za oko prijatni, u kaleidoskopu. Šljašti taj sjaj, od slatkiša šuma, u kaleidoskopu. Čarobno cveće, od svetlosti sva, latice se smenjuju. Kroz kaleidoskop, taj, kroz kaleidoskop, taj, bliže si svetu snova. Kroz kaleidoskop, taj, kroz kaleidoskop, taj,
bliže si svetu snova. Zdravo svima. Tom Tomase, došao sam da vidim onu prelepu božićnu... U redu je. Šta je važnije, dobri prijatelji ili neka kugla koja visi sa drveta? Ako ih upoznaš ti, ta tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, ta tajnu čuvajmo. Popravljaju sve mašine, majstori bez mane. Telefone, MP3 i TV ekrane. Bez njih i sad nam stane, od oca zapuši. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Lampice za Jelku. Skoro sve je završeno. Da, sada će nam Božić bata doći ovamo. Reći će 1, 2, 3 lampice, upalite se vi. Onda ćemo dobiti poklone. Pravi Božić bata? Da, nego šta? Doći će ti pravi Božić bata? Uverit ćeš se sama. Dolazi mi svake godine. Dobro, sad vežbajmo. 1, 2, 3. Lampice, upalite se vi! Lampice za Jelku su pregorele. A nemamo druge. Tom Tomase, Božić bata samo što nije došao. Je li Jelka spremna? Ne, nije još spremna. O ne, šta ćemo sad? Odmah se vraćam. Tom Tomase, šta misliš? Hoće li ti Božić bata dati poklone ako na Jelci ne gore lampice? Nema šanse, ne valja bez lampica. Ne bi bilo magično. Tatose, Masija, Božić bata uskoro dolazi kod Tom Tomasa, ali sve lampice na Jelci su pregorele. Sve su pregorele? Stvarno? Sijalice u lampicama su povezane međusobno kao lanac, a između sijalica je komad žice. Kada uključite lampice, struja teče kroz žicu i usput upali sve sijalice. Ali ako bilo koja sijalica pregori, kolo će se prekinuti i struja će stati. To znači da će se zbog jedne loše sijalice sve lampice ugasiti. Ako želite da popravite lampice s lošom sijalicom, odgovor je vrlo jednostavan. Nađite lošu sijalicu i stavite novu. Dakle, imamo li ovde neku rezervnu sijalicu? Doneću ti je ja, znam gde je. Tom Tomase, zadrži malo Božić batu. Treba nam malo vremena da te nađemo i zamenimo tu lošu sijalicu. Pokušat ću. Tom Tomase, Božić bata je već stigao. Ho, ho, ho. Moram da uradim samo jedno. Dakle, nađimo tu lošu sijalicu. Dobro, tatuse, hajdemo. Ova sijalica radi. Možda je ova pregorela. Ne, A ova? lepo svetli. Božić bati je mnogo vruće ovde. Čekajte. Simka, šta je bilo? Proverili smo sve sijalice i nismo našli pregorelu. Izgleda da ova godina neće biti magična. Dobro, mama, uđite sad. Ho, ho, ho. Zdravo da si Tom Tomase. Nego reci mi sad, jesi li bio dobar cele godine? A zašto ne gore lampice na Jelci? Izgovorimo ovo zajedno. 1, 2, 3. Joj, tatuse, našao sam još jednu sijalicu. To je ta koja ne radi. 1, 2, 3. Lampice, upalite se vi. Sad moramo da zamenimo ovu sijalicu novom. A gdje je Masija? Zasvetli nam, o jelčice. To je baš bilo teško.
Vidim da vam već svetli, ali gde si uspela da nađeš novu sijalicu? Tatus nam izigrava sijalicu. Tidiš! Tidiš! O, kakav junak! Povuci me da ubacim ovu sijalicu. Za Božić je, za Božić je, za Božić je, veselo je se, na jelci se, na jelci se, za Božić se, Lepa kutija. ukrasi svetle, svaki puta ne zna se odakle, niko kadar ne očekuje, čuda mala kao da se dese, na Božić svake godine. Kad Božić je, kad Božić je, kao da sad kuca sporije i male se svetlucave čarolije tada dogode. Svaki puta ne zna se odakle, niko kadar ne očekuje, čuda mala kao da se dese, na Božić svake godine. Na Božić sad kuca sporije i čuda se tada dogode, i čuda se tada dogode, tada dogode, jer Božić je